Šta ti je dobro bilo? Jeli, šta ti se prosilo? Sve po moje torbi se prosilo, ja mislim moje se prosilo. Možda se ne lopiš o njima. Ti to kojagi snimaš, a? Majke ne lopiš o njima. Šta? Popit ću se, ne lopiš. Ajde, pa zove brez reći ti rođe, da mi zivim oni. Mi oni popit. Silve, da piješ, da? Ti zove, šta će sada piješ? Oranđe sam. Kojagi nas snimaš. Na prazni. Bela? Bez. Bez lana. Znaš na ono, mi idemo ovo. Ja sam je lojko iz veliko tako paču. E, zoću u kjepe te jebe. Aj, živeli zoću. A šta, žmiriš i odvojate ovo? Sko si boksao sa prejzama? Znaš ovo kisam? Moraš stano ovdje da zatečeš pa da ti visi ovdje po vrata, da se obesiš muzicu. Možemo staviti. Ne treba sve svoje. Da. Uskide se i svako čuva svoje stvari. Ja sam zbog toga tešim ovdje. Ja ne volim ovdje to svakar. Moja ću nešto. Ne, znaš što ovo pratiš? U svakom momentu da prijeruci pogledaš, vratiš nazaj. Daš ovo? Ovo je u sve. Šta je? Šta je? Ti graš snimate? Ne, ovo se radi. Viš, sve što ćeš? Ja se glup za ovak. Samo se ovak je. Ok, ovo se da automatski. To je sinoć u novešti. Samo ugraš. Moga sam sve. Ništa zva mi za biti. Pere, pere, fajta, sve sam. Dakle, za prvom se gledam. Sve, linija, klindu. Sve, samo što otiš. Pa. Snimati spot. No, ti je lijek. Moramo napraviti scenariju, sad ću. Ne, automatski zvuk je, da? Ali odlučno.